Agencija za bezbednost saobraćaja i ove godine nastavlja sa aktivnostima u okviru kampanje Pažnja sad, koja je posvećena većoj bezbednosti dece u saobraćaju. I grad Užice se godinama uključuje u ove aktivnosti, a po prvi put je u okviru akcije na nivou cele Srbije organizovano i testiranje učenika. Sama akcija Pažljivkova smotra je usmerena upravo na njih, na sve učenike koje idu u vrtiće i učenike prvog i drugog razreda koji i kroz distribuciju same knjižice Pažljivko koje dobijaju sa početkom školske godine i danas kroz učešće u ovoj aktivnosti podižu da kažem svoje kapacitete i svoja svest o potrebi povećanja saobraćajne kulture i generalno saobraćajne obrazovanosti sa željom da podignemo nivo saobraćajne bezbednosti u gradu. Sama deca kažu da su stekli nova znanja i naučili kako da se bezbedno ponašaju u svim situacijama u kojima učestvuju u saobraćaju. Naučila sam da poštujem sva pravila policijskog saobraćaja. Naučio sam da uvijek moramo prvo s 10 godina da krenemo da vozimo biciklu po putu. Pa ja sam naučila da treba deca koja imaju ispod 12 godina, oni trebaju da sede na zadnjem sedištu i da se vežu. Da, na primjer, mom bratu se jednom desilo da je slučajno htio da baci nešto kroz prozor i on se nagio na vrata i vrata su se onda otvorila i onda za malo da ispadne, zato je imao pojas. Znam znake za pešački prelaz, za parking, za stazu za bicikle i još neke znake koje ne mogu da se setim, sam učila. Testiranjem u Užicu u projektu Pažljivko obuhvaćeno je 2000 mališana. Partneri na ovom projektu su pored grada Užica i Policijska uprava Užice, Agencija za bezbednost saobraćaja i Savet za saobraćaj grada Užica, Užičko udruženje Roditelj i Crveni krst Užice.